Miljana Kulić i Lazar Čolizola satima se ne odvajaju i sede daleko od ostalih zadrugara, uživajući jedno u drugom. Izvini, nisam te pratila, da li sam shvatila, ti si ovde bog i batina, pevala je Miljana. Ko, ti i Beboni, smejao se Zola. Ne, ti i ja, rekle Miksi. Da li želiš da ti kažem pravu situaciju napolje sada? Nas niko očima ne može da vidi, ali mene to nešto ne brine i ne opterećuje, izjavio je Čolić. Znam ja to, ali šta ću, uzdahnula je Miksi. To je samo moje mišljenje, ne znam kako je stvarno, kad bi ti ostala ovakva sigurno sam da bi bila 100% broj 1, dodao je Zola. Izvini, nisam te pratila, nastavljala je Miksi sa pesmom.